Kupila sam na selu od farmera 10 organskih jaja i sada ću ih prvo oprati. Jaja sam oprala i sada mi treba lukovina. Lukovinu ću usitniti u secke. Lukovinu sam skupljala zadnjih mjesec dana kad god sam ljuštila luk, jer sam znala da ću sa njom farbati jaja. I sada ću lukovinu usitniti. Usitnjenu lukovinu preručujem u veću činiju. Usitnila sam lukovinu, ovdje sam pripremila gazu, isekla sam je na veličinu jajeta da može lepo ovako jaje da se uvije. Prvo što ću raditi, jaje ću umočiti u vodu. Zatim jaje valjamo u lukovinu, ovako da se lepo navata na jaje. Uzimam parče gaze, stavljam jaje i zatvorit ću ga ovako na vrhu i umotati. Gazu ću pričvrstiti sa gumicom. Jaje odložim na stranu i tako ću raditi sa ostalim jajima. Idemo prvo u vodu, lukovinu i u gazu. Ovako zavijete i pričvrstite sa gumicom. I ovako pripremljena jaja spuštam u šerpu. Jaja ću preliti sa hladnom vodom. Dodajem 2 kašike sirćeta, kašičicu soli, dodat ću 2 kesice boje za jaja. Ja dodajem plavu, a vi možete dodati boju koju god vi želite. Polako ću promešati da se svuda lepo boja rasporedi. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću ih 15 minuta. Jaja su se skuvala i sada ću ispustiti u hladnu vodu. I sada ću odvojiti gazu i lukovinu. I evo kako izgledaju jaja. Stavljamo na ubrus i ovako ću odraditi sva jaja. I sada ću ostaviti da se jaja potpuno osuše. Jaja su se prosušila i ostaje još samo da ih premažemo sa uljem. Dobit će ovako prelepi sjaj i ove šare će doći do izražaja. I tako idemo sva jaja. Jaja ću poređati u korpicu i spremni smo za Uskrs.
I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar i ofarbajte ova fantastična mermerna jaja. Prijatno!